Doktore, drago mi je. Našli smo vas konačno. Dozvolite vam predstavim. Ova gospoda ovde, oni su narodni poslanici. Sedi, deda, gde ćeš, sedi. Mi držimo sednicu ovde. I tu se nalazi Antonijević, Pavić, A gde mi ovo zasedamo? A? Pa gde se mi sad nalazimo? Ovo je bar, Kirko. Noćni bar. Sa striptiza? Ma pusti me, bre, stavi striptiz. Gde si stao? Meni je zadovoljstvo da evo tih 12 ljudi koji su bili od tih svih poslanika, jer ako gledaš naši 13 poslanika, 7 je za nas, je li tako? A kod njih je njih 5 i još jedan samo poslanik. Mi Glas iz naroda će imati izvesno 7 poslanika, možda 8. Koliko vi tačno poslanika imate? 8. 8? Jeste li sigurni? 7. Pantić je isključen. To je onaj šunte. To prvo mora da ustanovimo posle ovoga koliko uopšte mi imamo odbornika, šta se tu događa. Koliko otprilike imate sad? Nemam pojma, mislim, otko znam. 4. Ne, imamo 4 trenutno, ali... Ne, imamo 6 na listi, međutim... Od 7 osnivača pokreta nas 5 je ostalo i pokret Mi Glas iz naroda nastavlja da radi. Da li je Nestorović i da li je Pavić izbačen iz stranke? A kako mogu da nas izbaci? Precrtaj Pantića. On je isključen i na njega se ne računa. Dobro, to si sve. Jesi ga precrtao? Jesam. Dobro. Da pređemo lagano na šuntave. Kad pričaju, oni pričaju kako su oni zadržani, mi smo istupili iz pokreta mi. Mislim, pokret mi smo mi. Mislim, ja sam i dalje, kako bih rekao, jedino ovlašćeno lice. Ti izbačen ili nisi? A kako možda mi izbaci? Šljivić, precrtaj ideju. Dobro, da rezimiramo. Ako izuzmemo šuntave i senilne, vi imate 6 poslanika. Jer ako gledaš naši 13 poslanika, 7 je za nas, je li tako? A kod njih je njih 5 i još jedan samo poslanik. U ovom času mi imamo najmanje 7, oni imaju najviše 6. Kad se od ukupan broj nas odbiju ovi isključeni, ovi šuntavi i ovi koji su uapšeni, mora da ostane od nas 6 kojima ništa ne fali. Tako to vam je činjenično. 2, 2, 2, 7 sigurno, možda 8. Od 13, pa sad dalje sami sabirate. To nema 7. Tako da to što smo izašli ja i Pavić, to ne znači da je ostalo njih 5, nego je ostalo još 7. Mislim, kako bih rekao, 5 njih i još ovi ostali koji su bili. Moram poći od toga kad smo kao sedmorica se dogovorili da ćemo ići na osnivanje udruženja posle na izbore, da malte ne samo što se nismo zakleli, što nismo otišli na neko sveto mesto i da kažemo nikada niko za života neće napustiti ovaj pokret. Htjeli su da naprave 7 sekretara skoja, gdje su oni doživotni otprilike, nedodirljivi. Izvini, Paviću, pazi, predlog statuta buduće stranke, osnivači, 7 osnivača, su 7 zmajeva, 7... Nesmanljivi. Jahača apokalipsa. 7 jahača apokalipsa. 7 srpskih zmajeva, despota Stefana. Gospodine Nestorović, ovu šestoricu sam lično proverio, prodenuo sam ih kroz iglene uši. Za svakog od njih mogu da ruku stavim u vatru i u vodu. Da nema ni jedan koji je alav na pare. Koje pare? Mene je pre 10 dana zvao čovjek koji ne vodi knjige. Mislim, znači iz agencije za vođenje knjiga, rekao profesor, ja ne želim više vama da vodim knjige, svašta se tu događa, neki neovlašćeni ljudi pokušavaju da iznesu novac sa računa. Ja sam rekao koji ljudi, on je rekao Dragan Stanović, mislim da se ne lažem. Jedna od tih, naravno, laži koje su oni izneli jeste da sam ja hteo da od knjigovođe sam tražio 150.000 dinara. Spustili bi se mi mnogo nivo, nažalost, u tom nekom lopovskom ili kriminalnom svetu i pitanje je samo da li vredi cijela ova priča tih 150.000 dinara. Šta da radim s tu crkavicu? I račun je otvoren na moje ime, jer sam ja nosio s liste, prema tome... Znači nikakve pare, Pavloviću... Pare dobiti neće. Ni 10. Taj sastanak naš čuveni od utorka je krenuo tako što sam ja izneo svima što se desilo u Pančevu. Stanović to kad je tebe napao. Pokušao. Činjenica je da se dogodilo u Pančevu i on je meni prišao
i naravno uneo se u lice. Naravno, ja se nisam pomerio, ali na tome je završeno. To je bio verbalni jedan delikt, gde sam samo hteo da se sazna šta je istina. Ma lažu, gospodin Majstorić, pronađen deda, pronađen u Pančevo pod jednu klupu. Gospodin Majstorić, hoće da nas posvađaju, zato kleveću. Stvarno došlo do kraja da moramo kod Cigani da se na suđenju. Oni su uveče išli na tribinu u Pančevo. U to doba u Pančevo puštjali neki gas i deda bio malo šemućeno, ako šaljen, a sad se osjeća odlično. Sad ga pumpaju, čiski se onik, onako. Deda izgleda ko puce, ovako. Ne, mi nismo izašli iz pokreta zato što